Zdravo, Vage, do vas su stigli. Idemo u čitanje za ovaj period sada. Ajde da vidimo gde nas vodi čitanje. Gde to škripi? Tarot uvek govori o problemima i rešenjima i putu kojim trebamo ići. Ne mora vas uvek gađati. Ako vam se ništa ne dešava, prespavajte. Sad čekajte da se nešto pokrene. Ajde da vidimo kartu. Karta mimikinga, takođe karta nečeg lažnog nekog neprijateljstva. Sad poslušajte svoj osjećaj u stomaku, ono što vam govori. Jedno vam pokazuju, drugo vam govore, a jasno vam pokazuju. Ja sam jednom prošla kroz to. Situacija može biti ljubav, posao, ja gledam za ljubav, morate sami. Hajmo. Ovo uopšte nije nešto čega vi niste svesni. Moguće da je posao pa neko nadređen ili familija, neko naravno stariji ili nadređen ili može biti bilo šta. Ovako, kralj štapova, visoka sveštenica, vitez mačeva i 7 mačeva govore o tome da imate posla sa nekim ko stvarno gleda samo sebe. A to sa visokom sveštenicom ili saznajete ili se dobije duše svesni. To je ono što se rekla, poslušajte taj svoj osjećaj. To ako budete hteli da preskočite to svoje u stomaku, onda izdaja već sledi po ko zna koji put možda. I ne možete vi sa tom osobom da se udružujete, niti spajate, niti nešto gajite u dvoje. Ako je bilo priča o tome, to je samo bila priča. Ništa od toga. Znači, može biti posao, rekla sam, ljubav, bilo šta, porodica. Makoliko da ih poznajete, makoliko da ih znate. Iznenađujuće je to što shvatate da vam oni kradu energiju. Da vode na svoju vodenicu i da možda uče vaš zanat ili negde, ako ste, na primjer, dominantnija žena, uče od vas kako biti muškarac, kako biti jak. Ne mogu vas stići tu je jedan kukavički odlazak u najavi. I ispašće totalni magarci. Ne vidim ja tu da ste vi nešto namagarčeni. Može i to biti, ali oni izloče deblji kraj. Na njihovu je štetu. Zašto? Vi imate snagu. Možda je ovo neka situacija koja vam se desila nakon nekog vašeg pada. Ovo nije taj vaš glavni pad. Vi ste imali goru situaciju od ove, a onda je ova sad upala, ili su ovi ljudi sada upali. Vi sa 9 pentakla ste dovoljno sazreli i dovoljno svesni s ovom visokom sveštenicom. Možda su to oni obrazci koji se ponavljaju, ljudi koji se ponavljaju, oni ljudi koje ste vi prerasli. Ja znam da još uvijek nemamo kartu Empress, ali ovi vas gledaju u čudu. Nešto postižete više od njih, oni vas gledaju u čudu. Nije ovo nešto što će vas zadržati, bar ne ovih nekoliko dana. Ili idete na drugo radno mesto ako je posao, ili možda i ostajete sa njima, ali gledajte sebe, znate gde to vodi i tu nema šta. I neke svoje poslove, 8 pentakla, neke svoje stvari. To je ono s nekim, čisto ne i bili samima, ko ih jebe, neka ih može se poprave, može ne, sve jedno je. Gledajte se, svoje stvari gledajte. I svoj neki imetak, i nešto svoje posla. I je to naravno savjet karata, ali bit će da je tako. Ajde, idemo da vidimo šta ćemo da pokrijemo. A to što će tražiti, oni će tražiti da se nešto razjasni, da ne bi oni ispali krivi nego vi. Ali, tu je taj moment kad možda krećete s njima u neku zajednicu ili nešto kao da gradite, ali vidite, to što gradite da ćete graditi sami, od njih i njihovog udruživanja nema ništa. Tipa, dođu na sastanak, pa moram da idem, ili se to već desilo. Ili počnete nešto, moram da imam i obavez, ajde odložit ćemo, taj je vibe. Znači, iznenada neka stranja imaju, stalno neka stranja iznenada. I ako obećaju, nešto se iznenada desi. Eto, jebi ga, opet desilo se. Evo, baš sad opet se iznenada desilo.
Takva je osoba u pitanju. Ajmo još malo o toj osobi. Kralj štapova. Može vatreni znak. Kralj štapova, kralj mačeva. Sebičnjak koji je toliko ohol i surov i koji traži neku jasnoću, a sa kartom meseca, traži neku jasnoću i traži greške u vama, a to svoje neće baš da meni. To loše u njima nećete meni. I 5 pehara. Sve upropaste i onda u vama traže krivca, čekaju vaša izvinjenja, čekaju da se vi javite, čekaju. Ali izgleda im to baš i ne polazi za rukom sad u ovom periodu. Ajmo malo visoka sveštenica, pa da, 8 pehara. Makar otišli, nećete se pomeriti, tu znate ko su. Kao da su nebitni, u fazonu mogu si ostati, ali nema veze. Ili vi odlazite, sve vam je jedno. Prosto, koje god situacije nije vrijedno vaše pažnje. Moguće da se ovih dana zamišljate sa nekim pre što ste bili. Da njih vidite sa drugima ili čujete nešto tipa stresni su s nekim ili su se ostvarili nešto bez vas. To je ono što najviše boli dušu. To nije ova osoba, to je neka prošla. Nešto iz prošlosti. To je ovdje na princezu mačeva imamo kartu pravde i 9 mačeva. Neće dobro biti to što se bacaju na vas i vaš život i što špioniraju, gledaju, pokušavaju da uče. To su ovi, jel? Ne ovi za kojima vi žalite. Za ovima ne žalite, ovdje nema ništa. Popit će svoju šuricu otrova. Ono što su mislili vama ide njima, ako me razumete. Ajmo dalje. Ja gledam za ljubav, meni je to najlakše, a vi sami tumačite šta vas najviše žulja i gdje ovo ide. Ovo je bitna situacija za vaš život, jel? Ono sada što vam je važno. Paž mačeva. Ovo nije nerešivo. I ovdje će biti nekog haosa ili neke drame ili nekog pičvajza i tako će se rešiti. Moguće će dobiti po tamburi, da ćete im natrljati na nos sve. Vas negde dalje čeka ljubav. Ili u prošlosti je ljubav. S ovima ne. S ovima nema toga. To ćemo da vidimo. Kako za koga? Ili imate neku osobu u blizini na koju trebate da obratite pažnju, ali ljubav je negde. Ako ne, ili volite nekoga drugog. Ljubav je negde, sad kako kome. I ono što sam rekla, već imate iskustva. Ne mogu vam ovi ništa prati vas ta neka karta sunca. Sa kartom maga takođe. Sa kartom maga, šta je to kec u rukavu? Neka vest, neki glas, neko saznanje. Ovi ljudi su možda čak i lenjivci. Pokušavaju da porastu sa paža na viteza, ali opet dostižu tu visinu kralja štapova, tog nitkova sebičnog i kao da sve gledaju da prebace na svoju vodenicu, ako me razumete, da svoje krivice ne priznaju. I kad su krivi da čekaju da se vi prvi izvinete i tako te stvari. To je ono, ja sam ja i ja sam vredan svega, makar bio kakav god bio, ne znam zašto, čemu tolika hvala sebe kod njih. Šta će ovaj obešeni čovjek tu? U jednom momentu možda bude pominjanja nekog imetka ili čak braka ili zajednice. Ako ste u tom nekom lošem braku, sve ovo može biti vaša situacija, ali čak i priča oko razvoda, da znate, ili ako je duga veza neka. A tamo gdje sam pominjala ljubav, to je verovatno osoba iz prošlosti. Ili neko na drugoj strani. S ovima ne. Ovo mi liči kao da je brak bez ljubavi.
kakva je borba za prevlast tu, ko će da, opet karta suda, opet misli su u prošlosti, šta hoće vreme, šta nosi, vreme nosi odbojnost prema ovima s kojima ste sad. Čak i da ostajete s njima, ta neka distanca. Granica dokle se može, dokle se ne može. Kad smo kod granica, nešto ću vam pročitati, uzela sam ponovo jednu knjigu koju sam poklonila bratu, nije poklonila, na kraju sam maladila. Dala, nikad mi nije vratio, opet sam kupila. Kaže, postavite granice, pronađite mir. Izvućemo, kad su već granice u pitanju, izvućemo mi tu nešto. I opet visoka sveštenica. Da niste iskusili u životu neke stvari i došli do toga što ste sada. 9 mačeva bi bilo vaše, vi biste bili ranjeni. To je ono što sam rekla, prolazili ste bar jednom na duži period ovakve ljude i to je ono što sam rekla, svesni ste. Tih 9 mačeva, to je ono što hteli vama da naštete, to ide njima. Vama je potreban odmor od svega, vama je potreban beg od svega, vama je potrebno da se saberete, da budete odlučni, vage to koče, ta odlučnost. Da dobro razmislite šta je realno, šta ne. Imam ja savjet. Na papiru napišite razloge za da i razloge za ne, pa će vam nekako sve biti jasnije. Nakon tog povlačenja, karta ljubavnika, možda se i sad u svađi nekoj. Karta vraga. Karta smrti. Karta pravde. Mnogi su pred rastankom, razvodom. Ovi vam ne daju dalje da nekako idete, ne bez ispunjenja njihovih uslova, šta god da je to. Ne bez dok vas ne istaje do kraja, ili ne bez dok se ne razvedete i ne dobiju ono što traže. Sad nešto biste drugo, na drugu biste stranu, otvoreni za nešto novo. Savjet karate je da se odaljite. Ne mora biti večno, na dan, 2, 3, da se saberete. Ova osoba mi ne liče kao neki materijal za nešto dobro, nikako. Ili može biti da su ustrali sad sve pa da se popravljaju pa da s njima ovo. Ali ne verujem, vas na drugoj strani, ako već nemate nekog drugog, čeka nešto gde možete biti vi, gde možete biti bolji. Ovo nije vaša situacija. Čeka vas neki moguće, znežila sam se, zemljani znak i početak sa njim. Može biti plodonosan posao na drugoj strani ako je posao u pitanju. Ako je osoba, čeka vas možda brak i čak ako ne možete, ako ste želeli dete, niste mogli dobiti svojima za neke, jake su karte. Može ulazak u nešto sledeće, može biti sudbinsko, dobiti dete, ući u brak, započeti nešto stabilno, bilo šta. Može s nekim čak iz prošlosti, stalno žulje ta neka osoba, da li iz prošlosti ili neko ko je pored. Ovi ne, s ovima ništa od toga nema. Bar ne za sada, jel karta ti uvek kaže ovaj period. Pa imate vidite kako vetar u leđe, ili ste zauzeti nečim pored. Po meni vi već imate nekog pored. Ili u planu, ili već neku zamišljenu osobu s kojom biste bili, zaklala biste da većina vas ima već nekog u planu ili nekog pored. Ovo je sad zanimljivo. Karta snage, vitez pehara, vitez mačeva i 8 pentakla. Mnogi od vas završavaju ove priče i već se nadaju kraju i već čekaju da to prođe da bi ušli u nešto novo ili započeli novi život ili bilo šta. Ne, ovi ljudi nisu za vas.
Joj, ne zaboraviti ono moje uživo otvaranje. Voljela bi da mi se ta koza javi. Koza, zašto koza? Ne može tako. A pa kao, 2 meseca se nisu čuli, 3. Da li će se oni pomiriti? Ja joj kažem, ako se pomiriti, to je bilo negdje oko Nove godine. Ako se pomiriti, ono do marta. Mi smo 9 godina vereni. Do marta, ženo, do marta. Nije mi se više javila. Nikad. Ne znam da li sam im blokirala. Ovo mi liči da osjećava na propast. I ovi će morati odmoriti vas. I morat će dići ruke, morat će otići. I neće to njima sad tako teško pasti na kraju krajeva. I 8, kako shvate da znate, kako shvate da ste pametni i da radite na sebi, na svom životu, je to neminovan njihov odlazak ili vaš odlazak, ali to je ono što sam rekla, ovi će otići iz vašeg života bez da... Čak oni se bore za to da dobiju nešto, ali kad je da tu nema leva, idu oni. Morat će dignu ruke. Nekako niste mi blesavi vage. Imamo kartu zabave, kartu istine, gubitka, kontrole i taktike, komfort zona, čišćenje. Sad ćemo mi to povezati. Refleksije i projekcije. U što ste svoji? U što ste svoji? Priznanja. Sećanja i buđenja. Neka istina dolazi od više osoba ili ste tu istinu već preskočili ili vidjeli nekoliko puta. U ovome samo gubite ili ste gubili, a sad je situacija u vašim rukama sa kartom kontrole, sa čišćenjem, rado ćete to smeće izbaciti iz života. Sa kartom refleksije, ono što su oni želeli vama, to je isto onih 9 mačeva, to se vraća njima. Priznanja negde i želeće u jednom momentu možda oni kao oni da su sve mogli drugačije, da su sve ispravili. Možda vam neće ni priznati, ali možda će zato otići glavom bez obzira, pa vam to dođe kao priznanje. Ili ćete morati da ih prijavljujete ili bilo šta, da ih oterate od sebe, nebitno kako. Možda ste već u tom nekom vibe. I priznanje, verovatno u njihovoj glavi, jer su osebišnjaci, da ste ipak vi pobednik. Pa nek neko kaže da su vage slabe, a? Ajde, idemo. Falš osoba, to su ta saznanja. I također na kartu istine poruke zabrinutosti i kartu kraja. Kartu lošeg zdravlja, ali to povezujemo, ne brinite ništa. I odlična budućnost, sve to se treba povezati. A to je, vamo je 9 mačeva, tačno da je pala karta lošeg zdravlja, to je njihovo. Nešto neće izvući, nešto im neće krenuti za rukom, nešto neće kako su oni planirali, ne može. Ne mogu izvući jer oni nisu ti. Family room, poruke vamo. Poslušajte nekog starijeg čoveka, nekog Isusog čoveka, ako je sud, uzimate advokata, u redu je, bit će se u redu pomoć od muške osobe. Za ove već znamo da su lažne osobe i već znamo te poruke u boci, što drugi, što vi.
I već znamo da je kraj i već znamo da neće se ovi loše osjećati, što je karta lošeg zdravlja sad, što oni vas gube, nego što nisu dobili ono što su hteli, što to nisu izvukli od vas. A vama, kako ih se rešite, tako odlična budućnost i čak može da se pokrene nešto ako su vas kočile financije. Znate ono kad ste s nekim pa vas ništa neće. I onda sve to može da se pokrene. Može neka nasledstva, nešto. Tako. Ajde vidimo još što ima puno karata. Bilo je dosta za pokrivanje. Utoliko imate već ono što možda već imate, ili ste imali nekog pored pa niste mogli da se posvetite njima, ili nekog u planu ili neku ponudu, i kao da će to presuditi da se ta osoba vrati u vaš život, ili taj posao koji ste propustili zbog njih. Neka dobra ponuda koju prihvatate, ali ovog puta zdravi. A poruke, te koje dobijate, imamo sad 6 štapova, te poruke koje dobijate o njima, to su neki dokazi. To su dokazi da to ide na vašu vodenicu. To protumačite kako hoćete. To su dokazi da je sreća na vašoj strani prosto. U pravo vreme dolaze reči. U pravo vreme dolaze vesti. U pravo vreme dolaze optužbe, dolaze istine, sve dolazi u pravo vreme. Znači, 9 pentakla i 6 štapova. Malo hedonistički. A treba tako, bolje nama da bude dobro nego njima. Svakako. I to je to. Ovo ide na pauzu. Ako ne i trajno. Ja ne znam da ćete vi ikad ove ponovo vratiti u život, ali pazite da vam ne naprave neku štetu kad izgube totalno. Onaj odlazak je neminovan, vaš ili njihov rastanak je neminovan, čuvajte se štete. Ovo su govna. I na odličnu budućnost 9 pehara. Ne mogu vam ništa. I to je ono što će vidjeti. I to možda ti pokušaj neki, da li da se svete ili da traže nešto. To ništa, to mačko u redu. I da dobiju nešto, dobit će nešto što vas neće oštetiti. Ako je posao, sud, bilo šta. Sad neće ni vama baš cvetati ruže, posle njih su ostali neki problemi koje treba da rešite. Da li sa sobom, sa glavom, sa psihom, sa novcima, možda ste negde oštećeni novčano. Ostaće neka govna s njima koje ćete morati da počistite. Možda bit će da su financije negde oštećene. Ili ako je ovo sve posao, ako su to osobe iz posla, nećete dobiti neku zaradu. Pokušat će nešto da vas zakinu. Neće vas emotivno, neće vam ništa, ali moguće da su vas negde ili kočili, ili pokrali, ili izlevatili, ili Hermit i 4 pentakla. Nemojte baš da se samljujete mnogo i da razmišljate o tim financijama i tim problemima, to sam mislila. Nećete razmišljati o ovim, ovi nisu nešto, vi sad nešto ste, ne znam kako, da ostanete tu, ili bar ne bi trebalo, jel? Negde popustite prema ovoj novoj situaciji, prema ovoj novoj osobi. Malo spustite kriterijume. I rešenje. Dobijate možda neko rešenje ili se rešavaju stvari, neki novi početci, nove ponude, prihvatat ćete, možda nije jedna, možda i više. Da li ljubavne, poslovne, živkriće se dešava sad u ovom periodu negde. Po meni, oko vašeg rođendana. Ajmo da zatvorimo krug sa ovom kartom. Znači, za početak je bilo da poslušate svoj stomak, da nije sve, da vi vidite istinu, ali da nije, znači oni pričaju jedno, vi vidite drugo, to što vidite, to vam je. Na kraju krajeva, sigurnost, komfort zona.
kao da će neke brige otići i da ćete se onako moći lepo ušuškati u svoj život. Nikom život nije savršen, ljudi nikad nisu skroz srećni, mi smo takvi, uvek nešto žulje. Ali dobre su vam karte. Ajde, idemo Dragojelin savet. Isto koji, ja mislim da je ono ima ovo izašlo, kaže, golih kuraca puna pijaca. Takvih imate na svakom ćošku. Ili tih situacija, tih povoda, takvih poslova, rintanje za male pare i ne znam ja šta. Takvih prijatelja može to biti. Neki broj ili znak, ja možda će izaći vaga baš. Broj 9, izašli su dve. Broj 9, nešto dolazi kraj jednog ciklusa. Moguće ono što sam rekla, 9. mesec, septembar, nešto se pokreće, nešto se privodi kraju, nešto bitno, jedno i drugo. Dan je sreda, broj je 4 i ovo nije ništa manje nego, broj 4 je karmički broj. Ovo nije ništa manje nego škola koju ste već naučili, može još jedan zajeb da još malo doučite to. I ono što sam ja rekla, pronađite balans, postavite granice, pronađite balans, znači ono, nemojte te loše osobine vage, nego dobre. Svaki znak ima loše i dobre osobine. Vagama je loša ta neodlučnost. Budite odlučni, to je ono što sam ja rekla, saberite se dobro. Dobro se saberite. Ja idem samo po knjigu, kad sam već kod granica, jedan savet. Knjiga se zove Postavite granice, pronađite mir, kako da se vratite sebi. Nedrag Lover Tava je pisac. Ajmo, za vage. Evo ga. S obzirom na ono što znate o svom šefu, kako najbolje možete da postavite granice prema njemu? Da li treba da postavite neku granicu prema kolegama? Šta mislite kako ćete koristi imati od granica koje postavite na poslu? Razumete, znači posao, ljubav, bilo šta. Ajmo još jedan. Znači i ovdje kaže postavite granice. Briga o sebi. Ako ste bili u kozavisnom odnosu, žrtva seksualnog, fizičkog ili verbalnog nasilja, emocionalnog ili fizičkog zanemarivanja, možda ne znate kako da se brinete o sebi. Sad, ako vam trebaju savjeti, pitajte slobodno, ima tu i nastavak. Ajde, ja ću ovako uraditi. Knjiga je odlična. A vi možete da stisnete pauzu i da pročitate. Eto, to je to. Ajde, doviđenja vage.